Ovo je naš dragi pacijent, gospodin Tomaš, koji dolazi iz Slovenije, je li tako? Tako je. Pre 2 godine smo mu radili Hollywood Smile zajedno sa implantima i bezmetalnim krunicama. I redovno dolazi na kontrolu, moramo da ga pohvalimo. A sad ima jednu interesantnu anegdotu koju bi želeli da nam ispriča vezano za zube, pa eto, izvolite. Da, eto, pre 2 godine napravili smo nove zube, tako da, ja sam puno zadovoljan, sve je super, nego drugi ljudi isto sam radostan jer drugi ljudi kažu kako su lijepi zubi. I sad ja radim u ugostiteljstvu, u restoranu, pa su došli jedno 10-ak ljudi izgleda na odmor. I odmah smo u kontakt došli da su iz Beograda i tako. I jedna žena me onako gleda, šta će ona od mene. Kad taman da sam krenuo da je pitam šta bi željela, kad vidim da me gleda, ona digne ruku, ja dođem tamo, šta izvolite, šta vam nešto treba i kaže, da vas nešto pitam, gde ste napravili ovakvo lijepe zube. Ja je odmah kažem, izvinite, ja od malih nogu čistim tako da su zato lijepe. Kaže, nemojte da se zezate, nego ozbiljno vas pitam gdje ste pravili zube, ja znam da nisu vaši. I onda sam rekao odmah kod Srđana Cvijanovića u Beogradu, kaže, znam, ja sam zubarka, pravim zube, ja radim to u Šapcu, nego ovakvih lijepih zubi nisam vidjela u svom životu. Tako da to mi je bilo tako, radostan sam bio da sve to što mi je bilo strah i to sad je nebitno i mnogo bolje i radosno živim, smijem se, to volim od nekad, tako da ću da radim još to jedno 30 godina, pa onda neka to neko drugi radi. Hvala puno.